Dobroveče, dragi gledalci, dragi gosti u studiju. Srećna vam nova godina, srećan Božić, Hristos se rodi i želim sve najlepše u novoj 2019. godini. Najlepše. U najlepšoj 2019. godini. I ovo divno praznično veče će otvoriti, naravno, Andrija, prigodnom šalom za ovaj praznik. Kako da ne? Evo, to sam čuo sasvim slučajno. Kaže, žena kaže, mužu, šta ćeš da mi kupiš za Božić? Kaže, pa nije tvoj rođendan, nego Hrista, šta ima tebi da kupiš? To je tačno, tako da kupujte poklone kome, slavu Božića. Kome pripade, tako je. Dobro, to je to. Odmah te pitam, šta si poželeo ti u ponoć 2018. da se desi 2019. godine? Ja sam u ponoć 2018. godine shvatio da je jedan ujutru. Aha. Sam shvatio da nisam ponoć, nego sam bio u drugoj vremenskoj zoni, te sam stoga ja u ponoć promašio, dakle, razmišljanje. A u ponoć po tvom vremenu, tamo, uopšte, šta si poželio za novu 2019. godinu? U ponoć meni i drugima, kao i mojoj široj i užoj familiji, i ljudima koje volim i koji mene vole, i mojim fenovima, sam poželeo sve najlepše. Milena Predić, glumica, pričat ćemo večeras o premijeri filma Taxi Blues, koji se dešava 16. januara, znači za 8 dana. Milena, dobroveče, srećete novu godinu. Šta si ti poželjala nekome za novu godinu? Sebi, na primjer, da se ostvari. Pa, poželjala sam da budemo svi zdravi i živi, da radimo ono što volimo, jer samo je to put za onako... Raj. Tako je. Večera sam sa nama. Sa nama. Andrija dovršava vaše rečenice. Tako da će biti neka nova igra. Neki svešteni. Da, da, da. Gde ti stadoh, ti produži. Gde ti stadoh, ti produži. Da, da, da. Gde ti stadoh, ti produži. Gde ti stadoh, ja produžim. Dobro, znači da smo svi zdravi. Tako je. I veseli. I veseli, jer je to popločan put do raja zdravlje. Eto. Tako da kažem. Dobro. Milice, srećna ti nova godina. Hvala također. Šta si ti poželao sebi i drugima? Pa mnogo lepo nešto. Ti pošto? Što na jašo, sve uveselo. Da. Samo uveselo. A gde živite? Tu pozadi. Pa ja svake godine kao neka baka, samo zdravlja, da smo živi, zdravi, veseli, eto. Neka svadba, neko dete, ili ovo dete, pored tebe, tvoje dete koje ćeš nam večeras predstaviti. Da, to je moj iz prvog braka. Iz prvog braka, dugo si ga krila. Da, dugo sam ga krila, večeras ga otkrivam, Todor Todorovski. Todorovski, nije, to je Todor Jovanović, pričat ćemo o Todor Jovanoviću. Dobro, šta se sada poželjala za novu godinu? Šta da ti se desi u 2019. Da mi se desi, da mi se desi jedan album, pa može beba, što da ne. Pa. Samo da dođe. Pa, da se naštelujem na lopetanje ili ne. Pa molim te da, nova godina je praznici. To se razmišljam, znaš. Pa dobro, okej. Ili da se ukalamustrim. Ukalamustri se, dobro. Ne, ideš na prvi mod, nemoj to. Veselo, večeras imamo premijeru filma, ti imaš hit i prošle godine prebacujemo ga u ovu godinu. Tako da imamo mladu zvezdu, to je Todor Jovanović. Bravo, Todor! 30-godišnji glumac mladalačkog izgleda. Benjamin Button. Benjamin, ti imaš 10 godina. Da. Todore, šta si ti poželeo u ponoć za 2019. Sebi, na primjer? Da smo živi i zdravi još godina 100, da je sreći mir i danas čuva Bog, da su najlepše žene uvek u nas.
ja njega džabe doveo. On malena zna. Svaka čast. Ko je ovaj gospodin? Svi ga predstavite. Gospodin Todor Jovanović je igra glavnu ulogu u našem filmu Taxi Blues, zajedno sa nama. On je jedan nenormalno, nevjerovatno talentovan dečko. Sjajan. Fenomenalan tip, dobar momak, dva put ženjen, troje dece. Inače je iz Kragujevca. Da. Je li tako? Tako je. Je li se kaže Kragujevac ili Kragujevac? Kragujevac. Je li se kaže Tanjir? Kragujevca? Tanjir. To je možda istočni deo Srbije. Milice, nije to strani jezik. Ali ona pita kao, da vi u Češkoj govorite Tanjir? Kako vi kažete kažete Tanjir? Play! Kako me pogleda? Kako mi Kragujevcu kažete? Tanjir? Znaš kao, kao kines. Generalno, je li težak život u Kragujevcu? Kako me pogleda? Tako da u ovoj komediji, stvarno, počeli smo komično u noć, da kažemo. Tako da, Taxi Blues, 16. januara, Savo Centar. Pričat ćemo, sad ćemo uskoro. Inserte i sve. Pre toga, naše drage sponzore, Tijana, dobroveče, srećan novog godina, sreći praznici, sve. Također, dobroveče, srećan novog godina i svi praznici. Što bi to da rekao da smo živi i zdravi još godina, stop. Tako je, to. Da krenemo od naših sponzora, imamo novog sponzora večeras, to je Gigatron, koji poklanja taj telefon koji je tu pored tebe. Meizu C9, ako nisam nešto pogrešila, mislim da nisam. Vidi, Meizu C9. Tako je. Fiksni, jel? Mobili, ali toliko je dobro da kažeš Almeizu. I što je najvažnije, baterija traje. Mu baterija koliko hoćeš, ima visoke performanse samo u Gigatronu. A ovo je marka Meizu. Ne, ovo se čitam. Nemoj ti ništa čitaš. Kako vi u Kragujevcu kažete Meizu? Kaltanjir. Kako se kaže? Da. Evo, znači, stvarno hit, lepo hit ponuda. Meizu C9 Gigatron. Tako je. Vajkiki je tu i ove godine sa nama. Vaše pravo da izgledate lepo i da budete obučeni kao mi u studiju, na primjer. Tu je i Cox premio energetsko piće, afrička šljiva, naravno, Podrum pevac, najbolja vina i najbolja rakija u Srbiji. A tu je i, naravno, Forma Ideale koja je zaslužena kako za naše domove, tako i za naš studio. A ako niste već skinuli njihovu aplikaciju na vaše smart telefone, obavezno to uradite, a pošto i dalje zima, tu je i moć prirode, ajvar, zdrava brašna i svašta nešto još u njihovoj ponudi. Hvala, lepo, to je to, jer tako nismo ništa preskočili. Cargo, naravno, aplikacija, VTF Radio, Welcome to Fun i ja mislim da je to, i Aqua Park Hollywoodland. Otvoreni, zatvoreni i divno mesto za sve proslave. Tako je, Hollywood restorani za venčanje, proslave i sve ostalo. E, prva igra, prego što krenemo na naše inserte, je da malo razgibamo jezik u ovoj emisiji koja je pre svega kulturna i edukativna. Igra se zove Reci bilo koju reč. Hteo sam da se igramo predsednika država, nekadašnjih, sadašnjih, ali zbog mlađanog 30-godišnjeg Todora igraćemo se ženskih imena. Znači, idemo redom i kad dođe tvoj red moraš odmah da kažeš. Ne sme ni jedno ime da se ponovi. Dobro. Hoćete da igram ja ili ne? Da, igraš. Krećemo od Milene. Milica. Žana. Milena. Ana. Vladana. Zorana. Žonka. Tako brzo. Žonka. Ostalo mi ž u glavi. Žonka. Žonka, to je... Pa verovatno postoji. Neko rekao Žonka. Ja sam pre toga rekao Žonka. Idemo na nama poznate imena. Slovenska, s ovog nekog područja, da ne kažem srpska. Pa dobro, ja sam mislio da može i ova... Dobro, praštamo se Žonka. Možda postoji Žonka. Dobro, ajde. Ajde, Žonka, Žonka. Aleksandra. Jelena. Životinka. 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 Drakula. Ne rekao je životinka. Ili živadinka. Životinka. Životinka. Dobro, ajde, oprostit ćemo. Dobro. Sonja. Persida. Nataša. Milanka. Vesna. Slavica. Kako ne znaš. Jefimija. Ana. Radmila. Bjanka. Slađana. Jelena. Bilo. Bilo je. Ja se isposi. Gordana. Jasmina. Tijana. Dunja. Anđela. Ne, ja sam htjela sam. Žao mi je. Iva. Todora. Aleksandra. Bilo. Snežana. A, bilo je. Bilo. Bilo, jeste, ja sam rekao. Ćao, glumci, dajte pojma. Snežana. Jovana. Jovana. Mira. Opet, ja sam htjela sad da kažem. Žao mi je, ne kupuj vreme. Ne kupuj vreme. Slađana. Bilo. Bilo, čao, zbogom. Životinka, reci. Slobodan. Šta je Slobodan? To je rekao što? Slobodan. Slobranka.
Ajde, dajem ti šansu. Sloba. Sloba. Žensko, žensko. Dobro, to je kao Slobodanka, pa je tepa slob, da. Tamara. Elizabeta. Staro srpsko. Danijela. Dalibor. Da li predajem se? Na Dalibor moram da se predam. Tako je. Dalibor. Daliborka. To ti joj kaže, gospođo Dalibore, kako ste? E, vidjet ću, ti si izrazio želju za ovim telefonom, a? Da ili ne? Da, da, da. Da. Ajde, vidjet ću da vidim posle kako umeš da koristiš. Ako sve koristiš dobro, ja ti... Si svirao klavir nekad? I ako ti ja aplikacije neke podesim da smeš, da ne smeš, daću ti. Jer ovo je hit, sad će svi da pohrli za ovim telefonom. Ali okej, pobedio se o igri. E, idemo sada da vidimo o kakvom mi filmu zapravo večeras priča. Ajde. Da vidimo prvo neke malo inserte i da čujemo glavnih aktera. Šta nas to čeka 16. Ušao je Kragujevac u nas. Kruševac, 16. januara u bioskopima. Ajde imamo taj neki insert, molim se. 007, javlja se na dužnost. Opa! Stigao Novi Zagor. Je li Pederu, kada ćeš ti da nađeš devojku? 317, prijem. Tanja, pređemo na trojku. Evo ko je tvoj derp. Žene su čudesni bići. Majstore, mi žurimo, ali možemo malo brže. Samo pazite, ma nisam li kad te sediš. Nećemo. Šta on tu radi? Brate, loka luđerica. Ne bre, železnik. Šta vam je ovo? To je balans staklo. Ovaj se planira pred ribama gaviti. Molim? A sviđa ti se priča. Sti bre normalna. Gospođo, moramo da sačekamo da vam muž uđe u gepek. Kaka jebe, on mi ovo i napravio. Pala ti bre! Deda, molim te, vozi. Crveno je. Ma koja je crveno, ta reklama? Vozi tamo, oteli su mi deti. Tik, tak, tik, tak. Majstore, da mogu na stadion! Dime mre, budalo, pijena! Pa nisam pija, čeko! Vozi, vozi! Basta, NF Rios! Vozi! Šta se dešava? Pređi nazad, nazad! Kad si kao ninja? Koči si so! Ujebote! Boga mi ovo obećava. Luda noć u taksiju, jel tako? Da, potpuno se ludi. O čemu se radi, evo ti ukratko da kažeš? Pa jedan propali dramaturg koji je taksista, taksira uveče i tako dalje, ide po gradu. Ono vodi jedan ordinaran život, međutim jedne večeri mu se u automobil ušunja ovaj mali ovde djevolčić, koji je pobegao iz doma i u potrazi za svojim ocem. Ovaj taksista odlučio da mu pomogne. U tog trenutka za njih ta noć postaje magična noć. Gospođa dispečerka, koja je latentno zaljubljena u tog taksistu propalog, ali pošto je propao, neće da bude sa njim. Međutim, kada on pokaže svoje viteške sposobnosti, kada on od jednog malog moljca postaje sjajan leptir, on se zaljubi u njega, poljubi ga i kaže mu volim te. Međutim, šta se dešava paralelno sa mladim gospodinom i sa mnom, to ćete vidjeti u filmu. A, dobro. Jer tu će biti niz prepreka, niz nevjerovatnih situacija, tako da ćemo vidjeti jedan paralelni univerzum Beograda. Milena, pošto ti dispečer, da bi mogao da mi dispečeš? dispečeš. Tebi je lako, ti si dobila ulogu preko kreveta i sad ti možete postojiš kako god hoćeš, ali dobro, to je, mislim, ova moja... Nije možda preko kreveta, moraju da rodi dvoje dece. I da mu rodi dvoje šanice, ovo je bila... Pazi, 10 godina smo zajedno, moj suprug i ja, Marko Jocić, koji je inače producent, koproducent sa Andrijom i ko scenarista. 10 godina smo zajedno, imamo dvoje dece, pa malo... Ba, mora ta uloga onda, bože moj, da, okej, potpuno okej, da, ja se izvinjam u redu, da. Prva ženska glavna uloga na filmu, zaslužila sam za svaku paru, što se kaže. Boga mi svaka čast. Jesi zadovoljna filmom? Jako sam zadovoljna. Misliš da će da bude to... Da. Pa mislim da malo je ovakvih komedija, dobra glumačka postava, dobro skrojen, dobro napisan komad, tako da biće uzbudljivo, imaće dosta akcionih, dramskih scena. Pa tu je naš Tom Cruise, Mission Impossible, on je sve spreman, sigurno, nije kaskaderi, ništa. Tomo Kruzić. Tomislav Kukuruzović. Tako je. Eto, da, šta bih još rekla, mislim da je film uspeo, gledala sam ga još letos u montaži i jedva čekam 16. januar. Dobro, svi jedva čekamo. Hoće biti nekih karata za gledalce? Kako da ne? Kako da ne? Izvolite.
Karate Kid. Pa ovako, na Instagramu, Taxi Blues Film i prvih pet gledalaca koji pošalje u inbox poruku dobit će karte za 16. januar premijeru. Pet puta dve, da ne idu pet sami. Puta da, dve. Pet puta dve, tako je. Znači 12. 12 karata, 5 puta 2, a 2 su lepde u vazduhu. One će se samo pojaviti. Et. Dobro, čuli ste na Instagramu Taxi Blues Film. Tako je. Todore, tebi utisci? Meni su fenomenalni. Je li to prva uloga? Da, pa filmska da. Filmska da. Da. Pozorišno ne. Da, da, radio je pozorište, znači radio je pozorište. Koliko već od 12 godina si u pozorištu? Nemam 12 godina, ali da kažemo 10. Ove, a kako ti je bilo na filmu? Jesi zadovoljan glumcima? Jesu mogli da te isprate? Mogli su. Da. Baš je bilo lepo. Šta ti je bilo najsmešnije? Najsmešnije. Ili najzanimljivije na snimanju? Pa sve mi je bilo zanimljivo, sam prvi put bio na setu, pa mi je. Sve onako, šta god da vidim, kao wow, šta je ovo? Da. Bože, kako pričaš, kod da si mnogo stariji, ubiću se. Da, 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 ali sada pre kad upoznaš Andriju privatno, ili Borisa Milivojevića, Milenu... Ja. Olivera Mlakara, bilo koga. Đurića, da. Koji se filmuje, ili ti se promeni slika o njima? Jesi ih tako zamišljao ili su potpuno zli, loši ljudi privatno ili ne? Na TV-u ti se popravi slika. Da, oni su ih tako zamišljao, su bili okej svi. Svi su okej bili. Kao što sam i mislio da će da budu. Dobro. Ne, fora je bila što smo mi taj film snimali 25 dana samo noću. Za 25 dana ste ga snimali? Koliko smo tako, se, je, tako 25 da. Dana samo noću. I onda smo bukvalno zamenili noć za dan i imali smo, tako da kažemo, jedan filmski jet lag. Te se više nije znalo kad smo budni, kad nismo. Snimali smo samo noću i onda smo razmišljali kako će dete da izdrži. Čovječe, nismo, jer videli smo da je talentovan i on treba da igra, ali kako će da izdrži svake noći do ujutru. Međutim, Kragujevčanin se nije dao. Noćna ptica. Pobedio je. Dobro, sve ćemo to vidjeti. Ja li nadate da se gnjavka uopšte? Ja ne mogu da odolim, pa sve malo on ovako. Pa čovječ, on je ozbiljan, sad ga gledaj ga. Gledaj ga, devojčica, ono što mu sad treba, taj odnos kao da je mali. Ja možda izgledam strašno, ali nisam strašno. Jelija, kada ćete ti malo probati u filmu, Milice? Pa ja hoću, ali niko me ne čaju me, ni prosjeti, ni suledi, znaš kako kaže ona, ne čaju me niko. Pa ja hoću, evo, zovite, konkurs je otvoren. Pa dobro, ti si imala iskustvo što se tiče pozorišno. Da, pozorišno da, filmsko ne. Nadam se da ću ga imati. Dobro, ti si izbacila pesmu Ista ja. Aha. I dobro to prolazi. Izbacila sam pesmu kroz pozor. Da, izbacila je pesmu, da. Ista ja. Jeste. Jesi zadovoljna kako je to sve? Pa jesam zadovoljna, nije baš moj fazon. Doduše, kao danas ima neki pozor, sve su neke mutant pesme. Sve je danas izmešano, tako da... Onako pravi narodnjak. Malo sam se nečkala i femkala, što kažem. Da li da je snimim, da li ne. I onda sad, kad sam bila negde u Fufenfafenu, su bili u fazonu. Toma! Tako da sam napravila dobar posao. Da, da, kako dijaspora diktira. Dobro, dijaspora je, bre, majka. Majka, ako kažu da je dobro, to je dobro. Nema greške. Da. Reci mi, molim te, Ognjene, ja imam jedan poklon za vas. Daj. Molim vas, mladiću, dođite. Mladića će se pokloniti. Neću ti mladića pokloniti, nego će onda dođe. Prođite ovuda, molim vas. Pa rekao si mladiću dođi, ma pogledaj te mladiću dođi. Evo, ovo je Deki ćevap. Kako? Sjajan ćevap. Dekijev ćevap. Deki ćevap. Dekijev ćevap. Ne lično njegov, nego on pravi. Znači, Deki ćevap, fenomenalna kobasica, sjajna. I ja sam tu smislio čak i bio za njega kad je on otvarao ovaj Deki ćevap. Smislio sam čak i svekar vodi snaju kod Deki na kobaju. Tako da smo. Ali sam doveo ovo da počastimo. Ali nije prošao taj slogan. Nije prošao taj slogan, nema veze. Ali bih voleo da se malo počastimo. Mislio sam kako ti stalno daješ neke poklone. Šta ja da častim? Kako uzvratiti? I rekao, ajde. Pa ništa. Prema tome, vi kako god hoćete. Evo, ajde, sa srećom, pa nova je godina. Ja ne pišem i ne jedem do premijere. Da, ali ovo je protein. Ovo je protein. To jeste čist protein, ali do 16. ne jedem ništa, ne dišem ništa. Ja tenutno ne dišem. Kako gledam, mogu da mi pukne i pravo Mileni u glavu. Dobro, Todor, okej. Može i tako. Može i tako. Imamo igricu za vas, koja se zove Odgovaraj ili. Pa možemo se igrati hranu malo. Pa tu su ćevapi, onda nije problem. Djevojke, Miss Univerzuma je dobila ove ćevapi. Andrija, ti joj kaže, devojke, ono što ostane od nas daćemo vama. Ne, slobodno se poslužite. Pa dormi si. Ova leba ne viđe, vidio i noge. Došlo ovde da me sekira. Pa dobro, sad će malo... Volim pijasa sobom. Sad će malo ćevapa, ajde. Da, da.